parama i to ćete saznati. Svakom predlažem, svako nek može da otvori YouTube kanal, svako će dobiti ovo, ja ću mu pomoći da se reklamira, da skupi sate, da skupi followere i da dobije od AdSense-a, da može da se, da može da zarađuje, da monetizuje nalog. Svako ima priliku da zaradi. Meni je ovo sad stiglo, čekao sam skoro 6 meseci. Sad ću ovo da ukucam. Svako ko ima YouTube kanal, a ima malo pregleda ili nešto, neka mi pošalje, ja ću da mu promovišem YouTube kanal na, na mom Instagramu, da skupi, da može da zarađuje, može da sediš kući, da su to, da li to muško, žensko. Uglavnom, kogod se posveti, kogod ima neku ideju, od ove limenke možete napraviti dobar snimak, tako da, šta da vam kažem. Aktivirajte se. Aktivirajte se, ništa vaš ne košta, besplatan je Gmail, besplatan je YouTube, besplatno je sve da napravite, imate telefon, imate sve, a ja ću vam pomoći. Nastavite da pratite sada.